Aj ti. Ne, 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 ne. Ima skorjenje. Dole, patnja. Stavi nogu na pedalje. Dečko u bijelom dresu je dobio nagradnu vožnju. Imaš štitnik.
probaj tu pa vamo. Imaš ti nekcelerku. Ajoj. Hoćete vi na Enduro stavljati 120 gume? Eno, bacaj motor. A neće ja trčat za tobu. Uj. Dobar je F07. Opet ja košpice jedem dok konj se pati. Opet ja kašpice moram jesti. Da li će free ride ovdje ikad krenuti? E sad gaz! Tu! Još!
ubit čovjeka. Još, još, još. Dva časa kasnije krenuo je. Sada traka, kad si ga i zasnimaš. Ubi me čovjek.